Fifi. Evo nas naravno Fifi naš. Danas ćemo igrati Propadanje Dorfman. To je ovo novi serijal. Tako je. Koliko nije radio. Znači, probat ćemo s timom da vam protira, da ode u drugu ligu. Da ode u slabiju ligu. Da otpustimo sve igrače. Naprimjer, mi smo ovdje drugi. Srednji, aj priz da izgubim protiv ovog bezumaca. Flamengo. I da ćemo uspjeti, ima je. Ej, ajde igramo na ultimatu, a? Mi igramo na Legend, a ne na ultimate. Da, ultimate, znači. Mi ćemo da budemo ultimate ljudi, tako da će to, ja mislim da, kida. Ljudi, kupili smo Song Hyomin, Sona, znači koji je otišao u vojsku. Song Hyomin! Da vidimo. Ajmo mi sad ljudi da... U finalu igramo, ladno smo došli nekako do finala. Šta je? Ajde ljudi, idemo... Došao, Lago ispas. Aspas. No ljudi, idemo ovo, pojiz da izgubimo, jako molim te. Ne, usvojili smo onak. Dobro ljudi, idemo u sljedeći meč, pokušat ćemo da izgubimo. Znači... Javimo se kad dođemo do tog meča. Evo, nadamo se porazu. Nadamo se porazu, ovo je finalna super kupa nekog seljačkog. To! Izgubili smo, ljudi! Odlično, mi idemo na sljedeći meč. Ljudi, odlažemo u pravi meč za auto. U simulator meč, bez simulator meča. Lagani, znači, 3-0. Izgubili smo 3-0, vrate. Kako mi se sviđa to što gubimo? Da, mi smo pravi luzeri. Ej, idemo na sljedeći protiv Kemu. Tako je, idemo u sljedeći meč. Evo, ljudi, sad ćemo da vam pokažemo koji smo na tabeli. Noki gleda neki transfer pregovore. Bukvalno 18. Na tabeli. Skoro zadnji, bukvalno. Brate, koji? Koliko ima? Ne bre, pa čekaj. Mi smo 18. na tabeli, ljudi. Toliko sam srećan. Toliko sam srećan, brate. Možda odemo u drugu ligu, ljudi. Ja sam uzbuđen. Mesija. Ljudi, znači... Da nećemo doveti Mesija. Ćeš Ronaldo ili Mesija? Ronaldo. Da, tako je, ljudi. Donećemo Sergija... Sergija Ronaldo. Kristijana Ronaldo, tako je, ja nemam pojma. Ja imam se ako dovedemo. Daćemo jednu stotku, ljudi. Evo ljudi, daćemo 100 miliona za Ronaldo, baš nas briga. To je naravno upravnik Juventusa prihvatio zato što Ronaldo... Ovdje je 58 miliona košta, bukvalno on u stvarnom životu možda se vrati u Real, ne znam. Možda. 400.000 mu je plata, vata, pak. Dobro, ljudi, nek bude 3 godine u tom svom klubu. Neće. Tako je, ljudi. Aj, predloži, samo predloži nešto normalno. Please. 203, a ne tražiš puno, tako da normalno. Ne znam da li ćemo imati platu za njega. Ne znam da li ćemo imati puraz platu. Ajde, daj im platu, brate, nek bude... Ajde, nek bude valjda ovoliko, nadam se da je to dovoljno. Ajmo da vidimo, ljudi. Neće. Ostaće Ronaldo u Juventusu. Ajde da prodamo neke igrače. Kako možemo još da dovedemo? Jakog baš, Sala. Ne, brate, mi moramo, znaš ono, mislim, propadamo sa Dortmundom, razumeš? I ljudi, ja imamo se ako dovedemo, da ne treba video zbog ove gluposti. Evo ljudi, želeli smo da dovedemo Salaha, nismo uspjeli da ga dovedemo, a sad imamo pregovor. Mnogo je skupio ovaj. Tako je, tako da ćemo pokušati sad da kupimo Harry'a Kane. Bruno Fernandes. Pingvinčić moj, doveli smo Pola Pogbu, kao što vidite. Samo idemo sad da ga stavimo tim umjesto Aksela, Vicela ili Branta. Pa ćemo da izbacimo. Znači ljudi... Eci, peci, peć, ti si mali zec. Pogba će igrati na kraju. Aj, Balerdi, brate, koji su labi? Balerdi, znači Pogba se premešta. Pogba iže sredinu. Pa dobro, može u taj kraj i odbrano. Ljudi, idemo na gubljenje. I ljudi, kao što vidite, dobili smo otkaz na klupi. Dortmunda, to ćemo... Tako da, ljudi... Možemo da budemo treneri Union Berlina, Leća, ovih... Znači, ljudi, toliko smo bili smo ogromni debili, tako da, toliko smo bili debili da smo mi ispali i nismo više treneri. Zaradili smo otkaz.
Tako da, ljudi, to je to od ovog klipa. Nije, bre, to to od ovo. Sad idemo ne, s nekim drugim, brate, zato što nude nam nove klubove, vidiš. Šta je s tobom? Nekog ćemo sad bankrotirati. Ćemo Stuttgart, a? Može, Stuttgart nije loš tim. A jebote, sorry. Možda ovi su najbolji, ja? Ja ne znam, brate. Dobili smo otkaz, šta da radimo, zadnji smo. Tako je. Evo ljudi, tu smo, užao smo u tim Stuttgart, da. Njih ćemo bankrotirati. Tako je, kao i Dortmund. Ljudi, evo, naš ljudi, bivši tim je... Borussia Dortmund je 18. Kao kako će ih boli, kako ih boli. Tako je, njih veoma jako boli, zato što smo mi debili i mi smo to uradili. Pingvinčić moj, evo nas u meču, danas ćemo, brate, i ovdje Fornenati mer, zato što želimo Stuttgart da vidimo u trećoj ligi, zato što je ovo je druga liga, a mi bi voljeli Dortmund da vidimo kako ih boli u drugoj ligi. Dobro. Brate, koliko, svi će se čuditi, what the fuck, Dortmund?